left side. Stop it!
Yeah.
Thank you.
Alo. Pa obiš va bovi. 2-2 ima još nekih, ja mislim, jedno 15 minuta do kraja drugog. Kasnilo jedno 20 minuta utakmica. Da, eto tako. Eto tako. Pa dobro, pa baš prava reč, držimo se. Otprilike tako je. Dobro, do duše stižemo stalno, 1-0 za njih pa 1-1, 2-1 za njih pa 2-2. Tako da. Pa dobro, onako, nije loše, sad ima jedan šut lep i to, dobro, okej. Nije loše. Za prvu utakmicu dobro. Eto tako, važi. Ajde, uživajte. Ajde, vidimo se. Ćao. Ćao.
Oh!
Vizza! Vede l'otto!